U modulu e-delovodnik, u delu interna e-ekspedicija, sada imamo mogućnost slanja više dokumenata na jednu mail adresu. Otvorit ćemo novu ekspediciju, nakon toga potrebno je da popunimo naziv slanja. Možemo da odaberemo još nekog za privilegije ove ekspedicije. Imamo mogućnost unosa interne napomene, poruke, predmeta maila ili odabira ko šalje ovu ekspediciju. Nakon toga možemo da odaberemo opciju prijema dokumenta, da li je link za skidanje dokumenta ili link sa formularom za prijem dokumenta. Kliknut ćemo mišem na ovo polje kako bismo odabrali dokument koji želimo da pošaljemo. Nakon toga potrebno je da odaberemo zaposlenog kome šaljemo ovaj dokument. Kada smo to uradili, možemo na dugme plus pored dokumenta da dodamo još neki dokument koji ćemo poslati kroz internu e-ekspediciju. Kada smo dodali dokumente, potrebno je da odemo na dugme sačuvaj i pošalji.